Mi govorimo o prolećnom buđenju, nekako, dakle, kroz emisiju za Beograd ovih dana, bar dosta pričamo o ovom toplom vremenu, o neverovatno visokim temperaturama i o proleću koje stiže lagano u naš grad, ali kako se mi adaptiramo i šta je ono što u proleću treba da učinimo za sebe kako bi se bolje osjećali, ali kako bi svojoj okolini bolji bili, odnosno kako bi emitovali bolju energiju i samim tim, dakle, činili svima radost oko nas. Govorit ćemo u nastavku emisije za Beograd i govorimo o jednom posebnom pilatesu, like pilatesu, a sve će nam informacije dati Nađa Hadžistević koja se nama u studiju emisije za Beograd. Dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Šta je zapravo like pilates i kako se to prolećno buđenje dešava kod vas? Dakle, šta činite na tome da se bolje osjećate i vi i ljudi koji dolaze kod vas? Pa, like pilates jeste spona pilatesa i NLP tehnika da bi prosto spojili i radili više i dublje na telu i povezivanje tela i uma. Prosto, znači, negde otkrivamo da pilates nije samo, odnosno sa našim vežbačima, otkrivamo da nije samo puko vežbanje i ponavljanje 1, 2, 3, 4, 5, nego prosto da imamo, menjamo stav ka sebi, odnos ka sebi, poštovanje, i to je prosto stil života. E sada, kako je, dakle, koncipiran takav pilates? Da. Dakle, ovaj neki redovan, znamo, probali. Mnogi kažu dosadno, mnogi vole. Nisu probali. Da, šta vi kažete? Kako zapravo izgleda vaš trening? Naš trening, zaista postoje različiti, da kažem, grupe. Ukoliko su individualni časovi ili manje grupe, onda koncipiramo posebno na tom NLP aspektu, odnosno afirmacijama, pomažemo vežbačima da odvoje želje od ciljeva, prosto da ih motivišemo, što je zaista potrebno kod vežbača. Ljudi dolaze i odlaze, prosto ne ostvaruju, niti se zategnu jer se ne zadrže dovoljno, niti smršaju, što im je negde cilj. Mi ih negde kroz razgovor otkrivamo njihove meta programe, njihove, da li vizualni, kinestetički, auditivni tip, i nađemo posebno, u stvari, reči do kojih dopremo do njih. Jer prosto ako u kinestetičkom čoveku stavite ogledalo i insistirate se on gleda, i da se na taj način motiviše, potpuno ste pogrešili. Uh-huh. A čekajte, u kakvu su sprezi onda vežbe pilatesa sa NLP-om? Pilates kao sam pokret jeste tu, ali kroz NLP, znači razgovor i kroz osvešćivanje, mi prosto ih integrišemo. Uh-huh. Znači, tako da, naročito recimo putem afirmacije, naprimjer, sada kako je lep dan, ponavljamo, znači, kada dođe, neki pokreti, izgovarate afirmacije. Neki pokreti i prosto kroz pokret i kroz disanje ta afirmacija dublje uđe u nas i postane deo nas. Uh-huh. I samim tim više i volimo nas i verujemo u nas, a samim tim kada više volimo i sebe, više volimo i druge. Kada govorimo o proleću, nekako, onda ćemo često čuti, dakle, lakša ishrana, čišćenje prolećno, sada smo na određenim dijetama da bolje izgledamo u leto. Da li u okviru pilates treninga postoji ovaj deo saveta? Jeste, kako ste upravo rekli, znači, žene su počele da pričaju o detoksikaciji, približava se leto, kako doći do željenog rezultata, i onda smo mi odlučili da im organizujemo prolećnu detoks radionicu koja se održava prošle subote, a bit će redovna do kraja leta. Uh-huh. I onda smo pričali o presnoj hrani. I prosto, znači, približili smo, nismo očekali da oni kažu sutra ćemo i da se to nikad sutra ne desi, nego smo prethodno radili kroz NLP na njihovim ciljima. Odvojili smo njihove želje, prosto da one razluče šta je želja, šta je cilj, a prosto cilj se razlika od želje, koliko smo spremni da žrtvujemo i vremena i svog nekog, da kažem, i volje da bi nešto postigli. Uh-huh. Inače, ovako možemo da želimo mnogo toga i da sedimo i da ćaskamo nas dve. Da, sama želja nije dovoljna, jeste, mora da se uloži, trudite, kakav. I u toj radionici prosto da i kada samo jedemo zdravo, koji je nama bio koncept prosto presna hrana, tako da smo imali posebno edukatoru Tamara Obrenović koja je bila kod nas, nije dovoljno bez pokreta, tako da smo imali deo i radionice posvećeno, znači, edukaciji o ishrani, i imali smo jedno pola sata vežbanje, upoznavanje sa radom na spravama, pilatesom i na parteru. Gledalci vas mogu naći na društvenim mrežama, na Facebooku? Jeste, Facebook, Instagram, sve informacije imaju potrebe. Da. Hvala puno i hvala za ovu proličnu energiju. Da, hvala vam puno. Hvala, probat ćemo. Prijetno.